Dobar dan poštovani gledaoci, pratite još jednu emisiju na našem kanalu. Moje ime je Nemanja Oblaković, a moja današnja gošća je Aleksandra Ninković-Tašić, dama koja godinama unazad, možemo reći decenijima, otkriva istinu o Nikoli Tesli, ali također i o drugim velikim, opet zanemarenim Srbima. Dobrodošli. Hvala, bolje vam se našli. Ovaj put ćemo krenuti sa odrednicom koja je zajednička svim tim velikim ljudima, a to je samo slovenstvo, i jasno ti je šta se dešava, evo već meseci nešto, jedan sukob koji tako izlazi iz nekih granica zdravog razuma, svako ima svoje stanovište, svako ima svoj pogled, svi su u pravu, verovatno svi greše, ali kako ti naprosto gledaš ja na to? Ja se nadam da Putin zna šta radi. I da je zaista ovo borba između dobra i zla, baveći se istorijom srpske nauke, znam da prepoznam i dobrotu i pravičnost, jer svi su na putu i dobrote i pravičnosti. Nadam se, zaista se nadam, da je predsjednik Putin u pravu, da zna šta radi, da je uhvatio zmiju i za glavu i za rep, i da ćemo vidjeti kraj te zmije. Nadam se do dana pobede. Da, tu nije ostalo još Bog zna koliko vremena, ali dosta ljudi eto postavlja to pitanje da li je naprosto i sa ekonomske strane to bio promišljen potez, onda neki kažu da uopšte nije imao izbora. I kada se mi stavimo recimo u ulogu tih dnevnih analitičara, do kakvih zaključaka dođemo? Dođemo do zaključaka da se Rusija štiti najbolje i naravno ni malo lako, da narod mnogo pati, da ruski narod u Ukrajini pati već godinama. Mene iznenađuje surovost koja se i danas ispoljava, to da se krši Ženevska konvencija, da se gazi, to me buni i traži od mene da kažem, nadam se, zaista se Nemanja nadam, da je Putin u pravu. Ako je u pravu, to će dati i dobar efekat u narednom periodu, sigurno. Nadam se da će biti jedan bolji, jedan zdraviji svet, jer ovo kako danas ovaj svet živi, zapadni svet, nije dobro. Nije dobro, prvi put se za svoje dete plašim, pomislim da idemo mi u šumu, da se penjemo na neko drvo, da bežimo od ovog ludila. Tako da, nadam se da će se zmija uništiti. Eto, kažeš, nadaš se, ako je upravo, ostaje nam i to drugo ako. Da li ponekad razmišljaš i o njemu? Razmišljam uvek o svemu. Mene uvek vode moji zvezdobrojci, a oni se nisu žalili. Kad je bilo najteže, meni je teško da kukam ili da se žalim. Komunizam, ideologija ih potpuno prekrila ili kao Teslu iskrivila. Ali opet, samilost, pravičnost, hrabrost, zajednički imenitelj istorije srpske nauke. I ponovit ću jednu rečenicu velikog Ivana Đaje. Ništa, ali ništa ne može biti na sreću ljudsku ako ne počiva na ljubavi prema dobru. Tako da se ja nadam da ispod svih zverstava to dobro klija i da će dobro pobediti zarad svih nas. Koliko po tebi naprosto mišljenje javnosti oblikuju sami mediji koji su polarizovani u ovom slučaju, da jedni su izrazito na strani Zapada, drugi brane Istok i opravdavaju te poteze. Da li je uopšte moguće doći recimo do nekog racionalnog sagledavanja, isključiti neku vlastitu subjektivnost i postati objektivni posmatrač? Teško, ali ne preko medija, preko osjećaja i obraza. Jer mediji su strašni. Na medijima samo neistina. Dođe mi da promrdam te ljude i da ih pitam, imate li dušu? Pa kako možete? Pa kako smete? To je jedna jeziva medijska kampanja. I ja pomislim, pa dobro, i protiv Srba je vođen medijski rat, pa
pa ja vadim iz pepela nasleđa, pa nije to bilo pre 1000 godina. Istorijski to je bilo juče. Da, ne mediji, nažalost, Nemanja, moram to da kažem, obraz, osjećaj, srce junaka. E sada, dosta ljudi, i to ti je verovatno takođe jasno, kao i što sagledava i onako drugačije i nesvakidašnje, ulaze u takozvane klanove i onda jedni navijaju da Rusija pobedi, drugi da Ukrajinci navodno odbrane tu zemlju, a sve manje ljudi pominje da je u pitanju gotovo pa jedan narod. Sve manje ljudi to spominje, to ne vidi. Sve više se iscrtavaju razlike, a ne sličnosti. A opet ću reći, istorijski juče, jedan narod, jedna duša, jedna priroda, jedno slovenstvo. I o tome treba da mislimo kada se čuvaju ljudi. Mene boli kad vidim užasno te ljude, decu koje ne znaju na koju će stranu da gledaju, nemaju dom više, nemaju dom. I opet ću reći, nadam se da je to za dobrobit sveta. I slovenstva, naravno. Ja ti sad onako moram kao malo čak i provocirati sa pitanjem, a to je da li je zapravo samo slovenstvo toliko dobro kad vidimo koliko je ratova vođeno oko njega i kad te ratove manje više uvek vode Sloveni na Slovene, pokazujući da su Sloveni nad Slovenima. A hoću da kažem da su istorijski često gurnuti u tu poziciju da se brišemo međusobno, treba da se čuvamo međusobno. Laž je postala mera. I to Sloveni na Slovene nije slučajno, Nemanja. To je provocirano takođe. Nije pitanje teško, težak je odgovor. Mislim da su dovedeni do toga da Sloveni pucaju na Slovene. A veruj mi da mi je teško da isti ljudi pucaju na iste ljude. Kaže meni jedan moj prijatelj, jao što nas Poljaci vole, mislim se što da nas ne vole. Kaže mi on, ali ne vole Rus. I onda ja razmišljam, ali džaba. Ne mislim dakle postojim, osjećam dakle postojim. Ne vredi. Zakomplikovana, umršena je to priča i mislim da je neki um vrlo zao radio na tome vekovima. Da nema slovenstva i da nema pravoslavlja. Koliko naprosto znamo o tom umu? Da li je to recimo kolektivna svest određene grupacije ili je to neki plan koji je po inerciji traje već? Predugo. Traje jako dugo, a ja ću vam reći jedno pismo za koje niko ne zna, na jednu veliku priču koje Nikola Tesla to pismo stavlja tačku, ali je nažalost napisano 1894. Mi to ne znamo, 19. vek je pisano o tome, a mi danas pred istim pitanjem. Piše Nikoli Tesli njegova treća, najmlađa, omiljena sestra Marica. Dragi brate, čitala sam prevod tvog teksta o zmaju u srpskom srbobranu. Već je ti ovo, brate, od svih tvojih velikih dela. Sada Hrvati mogu svoje roge use, više te valjda svojim ne mogu zvati. Ko je odgovoran, ko je kriv? Da li s one strane leži krivica ili s ove naše strane nismo zaštitili i nismo branili istinu. Tesla je proglašen budistom i marsovcem, a da je Srbin i pravoslavac, ko to treba da kaže, Nemanja? Da li odavde to prvo mora da se čuje? Tako da ne mogu ti lako odgovoriti gde živi taj um. Ali ako su naša srca čista, ako nam je obraz čist, taj um uz Boga i Božiju pomoć ne može da opstane.
već si pomenula tu činjenicu koja je neosporna, da sve češće Sloveni idu na Slovene i da se tako međusobno potjeru, uvek se naprosto pojavljuje jedna ili dve zemlje, ili možemo reći jedna krovna organizacija koja uglavnom obema stranama daje oružje, sada nije potrebno da naoružavaju obe strane, sada naoružavaju jednu, u pitanju je NATO. U pitanju je jeziv NATO, nama natrljavati NATO na nos. Posle svih zločina, posle priča o Milici Rakić, posle sve dece i ljudi koji su nevino stradali, koji NATO? Nema NATO. Opet kažem, ima našeg obraza. Nema za Srbiju NATO, ne može ga biti. Kako se on može uvesti? Ne može. Ja sedim pored najvećeg srpskog istoričara, koji je nažalost se upokojio, akademik Živojinović. I pričamo mi često o Pupinu, istorijskom aspektu. Kaže on meni, jeste Amerika za njih bila Eldorado. Ali, znaš Aleksandra, Amerika više od 50 godina nije ono što je bila. A vidiš, ja sam hrabar čovek. Možda sam i persona non grata u Americi. Ali kao čovek ti kažem, koji se bavi istorijom, ipak najgori od svih, Aleksandra, su Englezi. Ja pomislim, pa da, uvek su njihove ruke umešane u prljave poslove. I šta nas može spasiti? Na nebesima Bog, a u duši čisto i otvoreno srce. Ne možemo udariti na brata, tu moramo položiti mač, ne misliti o ceni. Ima i ona čuvena priča koja se to već prenosi generacijama, da ako se dve ribe na dnu okeana da svađaju, u blizini je neki Englez. Pričat ćemo i o Engleskoj, pričat ćemo naravno kasnije i o Tesli, i o Pupinu i o drugim velikim Srbima, ali kako je sama Amerika došla do toga da od jedne obećane zemlje, upravo tog zlatnog Eldorada, recimo, doživi neki smak kulture, smak tolerantnosti i svega? Smak svega. Pogledajte gospodina Bidena. Znate, rđavi čovjek bio, ali meni ipak žal. Oni dozvoljavaju da bolestan čovjek kome treba pomoć bude i blamira i sebe i svoju Ameriku. Zbog toga ću uvek reći živao Trump. Iako ni on nije naivan, sigurna sam, ali meni uvek Pupin pomaže. On je bio na ovoj drugoj strani, nije volio demokrate nikako. I danas se nadam novembru da će promjene u Senatu u Americi, da demokrate odlaze i da će istina doći na videlo. Ipak Trump nije počeo za svog mandata nijedan rat. A simbol Amerike su ratna zbivanja. Kao da uživaju u tome, ali ne rat na njihovoj teritoriji, nego drugi da ginu. Drugi da ginu. E, zbog toga mi je žao i Ukrajinaca, i Rusa, i pravoslavlja, i slovenstva, drugi da ginu. Pošto si navela tu informaciju i u suštini i opšte poznata da za vreme Trumpovog mandata nisu započinjeni ratovi, a recimo jedan Barack Obama je započeo nekoliko ratova i dobio Nobelovu nagradu za mir, da li je uopšte moguće da u Americi na funkciji predsjednika, ma kakva ona bila, da li tek figurativna ili stvarna, opstane osoba koja se zalaže za kakav takav vid pacifizma? Teško, mora da bude velika borba. Ta osoba mora biti okružena ozbiljnim ljudima. Mora imati podršku bar dela vojske. Znači, apsurdno je ovo što ću reći, ali borba za mir mora da znači podršku onih koji su simbol rata. Podrška američke vojske mora da stoji. I meni se najviše dopadaju te priče o povezanosti Trumpa i američke vojske, gde ono ko ferče sa NATO dugmićima odneo u vojsku američku, a nije dao Biden.
koji je očigledno čovjek sa velikim problemom. E sada, koliko mi uopšte možemo recimo znati o tim osobama koji je preko osoba sa problemom izazivaju probleme? Ti si da već rekla da postoji taj plan protiv slovenstva, ali ako ga proširimo, čini se da naprosto postoji plan protiv ljudskosti, protiv ljudstva ili ti čovečnosti, i da kada se taj plan sprovodi, onda se više i ne gleda koje nacije vere, već da li je dobar ili loš, ako je dobar, ja u njemu. Ja u njemu. Znaš, postoji plan protiv Boga. E, protiv Boga ne možeš. I ja se iskreno nadam da pre će ići i što se Amerike i Pentagona tiče, pa eto i nas, priča o vanzemaljcima, o svemu, ali da nema Božića, da bude LGBT, da ne bude porodice. To nije u redu, nije nikako u redu, i jeste ja o nama, ali ako smo prvdoljubivi, ako smo iskreni, ako smo samilosni, onda ja o njima. Onda ja o njima. Za sada, nažalost, ipak ja o nama, zbog dosta stvari koje si i ti pomenula, to jeste da propagiranje i određenih vrednosti, o čemu možemo i govoriti, govorit ćemo. Da li naprosto vidiš da neko društvo može biti održivo, a sada govorimo o društvu koje uključuje više zajednica, bez tog odmeravanja koji je jači i koji je moćniji, jer postoji čak i ona teorija da kada bi se pogledali i hronološki posložili sukobi u bilo kojoj tački planete, da gotovo nemamo jednog mirnog dana. To je bolno saznanje. Pa na što ovaj svijet onda liči? Kakvi smo to i mi ljudi, koji ne vidimo Siriju, koji ne vidimo Somaliju, koji ne vidimo Palestinu, koji ne vidimo Iran, koji potpuno žmurimo na stradanje drugog. Neke taj drugi drugačiji, krenuli su nemanja na Boga. I ja se nadam da je to tačka preko koje proći neće. Da je tvorac ona tačka preko koje proći neće. E sad, nemojmo to da objasnimo, i uvek vraćam odgovornost na čoveka, jer osjećam, dakle, postojim, mora za našu braću, ne moraju da budu iste vere. Postoje mnogi putevi do Boga. Evo, pokazuju danas Čečeni, kao ekstremni muslimani, da se bore za ono što mi doživljavamo kao pravdu. Niti su milostivi, niti su laki, niti su nama srodni, a opet veruju. E, ta njihova vera spašava njihov svaki korak. Vera naravno i vredi u trenucima iskušenja, ali tada se i testira, i koliko god da mi bežimo od te lične odgovornosti, ona verovatno jeste na nama, ali volimo ponekad da prebacimo i na Gospoda, i onda se zapitamo, što donekle jeste onako ljudski, u redu je, mi imamo svoje slabosti, mi nismo savršeni, ti jesi, zar nije opet previše testiranja, zašto dopuštaš sve to? Previše testiranja, ali naša odgovornost mora biti veća. Težnja može da bude u izmaglici, ali koraci moraju biti naši, put mora biti ispravan. Ima jedna divna priča. Mrav kaže, ide za Jerusalim. Možda znaš priču. I kaže mu druge životinje u šumi, jesi lud? Za koji je Jerusalim? Pa ti živiš kratko, umrećeš. Pa nezgodu jednu da doživiš, umrećeš. A mrav im kaže, znam. Ali umreću, znajući da sam umro na putu za Jerusalim. To možda ne zvuči utešno, ali to je ta naša težnja, da budemo bolji, da radimo nešto pravično, da radimo nešto za dobro svih. To se vežba, Nemanja, svaki dan. Svaki dan. Pomislite kada ste bili dobri prema drugome. Moj otac je jednom, davno je preminuo u sred zime, skinuo, i meni je dao najveću lekciju u životu.
skinuo svoj kaput u sred zime i ogrnuo prosjaka. I moja majka mu kaže, Blagoje, ostao si bez kaputa. A on njoj kaže, ali ja imam drugi, možda ovaj čovjek nema. Obukao ga je u svoj kaput. E, to moramo da radimo, da ogrnemo druge ljude svojim znanjem, svojom radošću, svojom upornoću, svojom izdržljivošću, svojim kaputom. E, onda ćemo malo drugačije gledati stvari. Dobro, mi se uglavnom trudimo ne da damo, neću reći izgubimo, nego baš da damo taj jedan, nego da steknemo dva. Da. I to je ono što je velika manjkavost. Znate, kada je Nikoli Tesli, ujak, mitropolit, poslu pokojenja ostavio sve svoje bogatstvo. Znate vi koje je to bogatstvo, ozbiljno? Pa nije uzeo ni dinar. Sve ovako, sve je dao pravoslavnoj školi u Gospiću. Sve je dao Srpskoj pravoslavnoj školi u Gospiću. Ta nesebičnost stalno upozorava. Bez te nesebičnosti, bez toka puta datom drugom, nema nama opstanka. Kako bre Nemanja da pričam u Rusiji, Ukrajini, ni sedimo pored Putina, ni smo pored ljudi koji stradaju. Mi možemo da slutimo, ne možemo da znamo, ali da pomognemo možemo svakoga dana. Ma koliko nam teško bilo da pomognemo drugom. Da li je uopšte moguće da recimo čovjek ostane normalan, jesi naravno navela taj primjer Nikole Tesla, ali jedan običan čovjek sa prosječnom svešću i probuđenošću pred takvim izazovima, pa imaju i oni stihovi Branka Miljkovića, pali smo jer smo padu bili skloni. I to je nešto što, hteli mi to priznati ili ne, odlikuje nas prečesto. To je istina, ali zmaj je zapisao, gde ja stadoh, ti produži, što zaduži, ti oduži. E pa ti stihovi će pre mene da vode. Ti stihovi će da me vode i do toka puta. I ja moram reći još jednu stvar. Jedno učilo koje sam dobila od oca i tad su, verujem, duhovno pred mene stali zvezdobrojci, odve me kao malu devojčicu otac na uši. Zalazak sunca, prelep, veličanstven. Pitao me, sine, koliko ovo košta? Ja mu kažem, kako misliš tata? Pa kaže, koliko košta novca? Ja mu kažem, pitaš me koliko košta zalazak sunca? Pa to ne košta. Pa to ti kažem, sine, ono što je najbolje, ono što je najvrednije, ne košta. Zagrlite čoveka pored sebe. Osjetite nečiju patnju. Zaplačite iskreno zbog nečijeg stradanja. Ne poželite dva kaputa. Nema potrebe. E, tako smo bliži nebu. Tako smo dostojni. Tako pre možemo da očekujemo da nam bude bolje. Volio bih da još malo ostanemo na nekim stvarima koje nas ne vode ka tome da nam bude bolje ili nas makar skreću sa puta. A neke su blisko vezane i sa samim Nikolom Teslom, tačnije ono što se danas naziva transhumanizam. Međutim, možemo pre transhumanizma se dotaći i same transhumanističke kulture. Danas imamo dosta nekih čudnih tendencija gde sve češće osobe koje nemaju nikakve veze sa roditeljstvom ili uopšte sa decom uče roditelje kako se trebaju obhoditi prema toj deci, predlažu neki vid privatne ili ti državne svojine, neke redne brojeve u nazivima i slične stvari. Mene to užasava. Ja verujem da nama pomaže AIP. Ja verujem da ja svog sina, koji je sad već ozbiljan momak, AIP-om sa mužem i bakom vaspitala. U AIP-u nema transhumanizma, ima ljudskosti. Donekle ima i liturgije. E, to je bila odlika naših naučnika. Bili su na drumu,
drumu Marka Kraljevića. Pita me prijatelj, kako bre Marko Kraljević, kakve on veze ima s Pupinom, Teslom ili Milankovićem. A sad zamislite, jedna slika o kojoj Milanković piše, on je već star čovek. Na Kalemegdanu je, pita ga prijatelj, je li Milutine, je vreme za novi kanon. A kaže Milutin, piše, i ja mu kažem, to vreme je prošlo. Vreme je za Marka Kraljevića. E nama da zgazimo taj transhumanizam koji podriva ljudskost, znači vreme je za ep, vreme je za liturgiju, vreme je za Marka Kraljevića. Nikola Tesla je prvi koji na engleski prevodi pesmu Marko Kraljević i Muse Keseđeja. I onaj ko kaže, i to nama danas treba, kaže Amerikancima na engleskom jeziku, meni šalje esej Kongresna biblioteka u Americi, to njima nije pretnja, samo nauka. Ali to što je u srpstvu, to im nije pretnja. Kaže naš Marko Kraljević u pesmi Ja u meni do Boga miloga, zar pogubih od sebe boljega? Vidite, piše Nikola Tesla, to je čojstvo. To vam je veće od junaštva. Junaci postoje, ali ja ću vam reći šta je čojstvo. I nekako mi moramo tim izvorištima koje imamo, to je juče bilo, da se vratimo. Da jača to čojstvo. Pre junaštva, a onda junaštvo može biti pravo. Kasno je za kanon, kaže nov. Kaže veliki Milutin, vreme za Marka Kraljevića. I piše najbolji esej na 24 strane i komunisti ne daju da se objavi smrt Marka Kraljevića. Piše genije, one koji je dao naučni kanon, to je naučno evanđelje. Piše genije, komunisti ne daju ovako. Opasno je, suviše verujuće, suviše srpsko. A kako uprkos svemu tome očuvati recimo porodicu, i dosta roditelja se bazira također na tim tradicionalnim vrednostima i na samom epu i na istoriji i na verovanju možda neka bolja i časnija vremena, ali je nemoguće naprosto isključiti sve te uplive koje jedno vreme nosi sa sobom. Teško, teško. Borba neprestana. Kaže Ivo Andrić, postoji jedna najstrašnija rečenica u svetskoj književnosti. Neka bude što biti ne može. Piše Njegoš. I ja ponavljam sebi svaki dan tu rečenicu, gledam svog sina, gledam igrice, vidim kao i pretnju, ali onda provučem pesmu, provučem stihove, provučem priču, provučem prosjaka, provučem koricu hleba, hranu za golubove, hranu za kuce, vodu za mace, da ipak to ljudsko pobedi. Teško. Mora da bude borba svaki dan sa sistemom. Nažalost, to je borba često protiv sistema. Protiv. Moj sin je imao neku knjigu s prirode i društvo ranije. I u toj knjizi ja vidim laž. Slika Raška mala, kao to je Srbija 9. vek, a Hrvatska ogromna. Zauzela i celu Bosnu i Hrvatsku i Srbiju danas. I ja cepam list. Cepam ga, moj sin. Mama, cepaš knjigu. E, posle toga ide priča, idu zagrlja, idu poljupci, idu kolači, ali se strana cepa. To je i akcija, i pravičnost, i ljubav. Sve zajedno. Protiv sistema, kad je to potrebno. Da, ljudi protiv sistema, sistem sistemski protiv ljudi.
i naprosto to jeste neka borba koja se stalno odvija. Kada je recimo Nikola Tesla radio na svojim patentima i kada je usavršavao ono što se u tom momentu možda teško strujom moglo i nazvati, da li je njemu prva misao bila da će ljudi upravo to jednog dana koristiti da u svojim 30. godinama igraju video igre ili da rade tako nije. Neke sulude i mahnute stvari. Ja ću vam reći, meni je Nikola Tesla postao najveće učilo. Ja rekao, greši smo se od Pupina, ogreši smo se od Milutina, prekiži smo ih. To je manja greška, znate, Tesla izokrenu smo. Gledam pismo, idu mi suze. Pismo potpisuje Nikola Tesla, piše nekom bogatom Srbinu Geri, koji je bio glavni ktitor crkve Indianapolis i kaže, gospodine Dučić, to je neki Srbin, tamo nije ovaj Dučić, kome je 7. sad bio dan upokojenja u Americi, 43. nego neki Dučić, kaže, rekao bih vam, moj ste najbolji prijatelj, jer razumećete, moj najbolji prijatelj je Sveti Nikola, vaš Nikola Tesla. I tu srce stane. Ili drugo pismo nekom organizatoru, pošto je Tesla i Pupin i taj gospod Dučić bili ktitori te crkve, piše Nikola Tesla, molim vas da crkva bude posvećena najveće. Znate, najveći je Sveti Sava. I ja gledam i pomislim, što to nije u bukvaru? Rako, sine, vidi šta ovde piše, to je moj prvi korak, pa da sazna čitavo srpstvo. Znate, o toj struji o kojoj pričaš, Nemanja, o tome je Tesla direktno povezivao sa svojim čitanjem otkrovenja. Pa mi to ne znamo. Kako je čitao Bibliju i baš otkrovenje kad je shvatio da struja može poveže ceo svet? Pa nemamo pojma. Treba da nas uči veri. I onda ima i ljudi koji više znaju o tome i kažu, pa dobro, ali nije bio liturgijski čovjek. A onda ja nađem pisma njegovog asistenta Amerikanca i njegove sekretarice Amerikanke koji kažu, najjača religija je religija našeg Tesle. Ali on ne želi o tome javno da priča. I asistent kaže, ima neku beležnicu, upisuje svaki put kad ide u koju crkvu ide. Ali mi to nemamo pojma. Znate, Nikola Tesla piše, meni srce stane svaki put kad gledam u te reči. Piše, mene moja nepismena majka vaspitavala onim rečima koje majke Jevrosima govorila svom sinu Kraljeviću Marku. Nemoj, sine, ti suditi krivo ni po babu, ni po stričevima, već po volji Boga istinoga, bolje ti je izgubiti glavu, nego svoju izgubiti dušu. Nekada me majka vaspitavala tako, piše Nikola Tesla, ali mi danas ove reči prate. Volio bih da te pitam u vezi samog Nikole Tesle, on je godinama predstavljao i bastiljon srpstva i prosvjetiteljstva na ovim prostorima, a onda se vremenom, i sigurno si upoznata sa tim, pojavila jedna druga struja koja je upravo to što si nagovestila, suprotstavila samog Teslu i Boga i čak je prema nekima postao i satanista i onaj koji je išao protiv pravoslavlja. To nije tačno. To nije tačno kad bi ti rekla drugačije kakav bi ja čovjek bio. Evo, verno parafraziram, a vi kažete kakav je bio Nikola Tesla. Poslije streljanja đaka u Kragujevcu, prvi koji piše u Americi je Nikola Tesla. Znate šta piše? Deca su se uhvatila za ruke. To nisu deca, to su srpska deca. To su junaci. Junaci, nećemo vas zaboraviti. Vaš brat Nikola Tesla. Vaš brat Nikola Tesla, ne satanista, nego čovek
do vrata uronjen u veru svog oca, kaže, bole me kolena, bole me kolena. U Americi, znate, molim se onim molitvama kojima me otac učio kada sam bio dete. Ja pozivam nekog teologa Nemanja da kaže šta znači ovo. Nikola Tesla je bio izumitelj, ne naučenik. Kaže, prve svetlosne senzacije, to je osnov njegovog izumiteljstva, dobio sam u crkvi svog oca. Pa recite, ima li boljeg dokaza, koji vam veći dokaz treba? Hiljade pisama, zapisa, eseja, piše Nikola Tesla. Ne postoji narod koji je više stradao od srpskog naroda. Zbog toga smo morali postati narod pesnika i narod mislilaca. A znate li šta je veliki Goethe rekao srpskim narodnim pesmama? I Nikola Tesla piše, šta mislite? Šta bi Goethe rekao da i sam bio Srbin? Da i sam bio Srbin. Šta nam je Nemanja? Pupina iz magle da vratim u zemlje Svetog Save, najvećeg i najhrabrijeg dobrotvora u istoriji srpskog naroda, a Nikolu Teslu da isprvljamo. Da, nije bio Srbin. Sad ću ovo reći, prejako je, bio je Srbenda. Kada se čitaju njegovi zapisi, znate kako kod njega je jasno to što je Srbin. Blesavi Titoista, Sava Kosanović, sin one sestre Marice, pa nije bio samo komunista, bio je Titoista. Posle par meseci, iako je po pravoslavnim običajima sahranjen, vadi iz groba Nikolu Teslu i komanduje njegovo spaljivanje. Spaljivanje van pameti. Molim sve gledaoce da googluju sahrana Nikole Tesle. Videće njegovu želju. Ja ću vam reći malo širu. Sve su Amerikanci ispunili. Prvo, da se svira Schubertova Ave Maria. Toliko veri. Drugo, da violinista svira tamo daleko. Toliko srpstvo. Ali moli Nikola Tesla da pre kovčega idu srpski sokolovi. To je bolno gledati. Violinista svira tamo daleko, pa on ne svira, on plače, idu srpski sokolovi. Mi smo poslednji put također najviše govorili o samom Nikoli Tesli i kako si naprosto osoba koja stalno radi na otkrivanju nekih novih istina i uvida. Da li si eto došla i do nekih zanimljivih saznanja? Apsolutno, pre svega, to je mene drmnulo do srži. Ili od srži. Videla sam koliko je jaka i jasna bila vera Nikole Tesle. Koliko je lako pisao o tome, te shvatih s pupinom i sroda ne samo po srpstvu, nego i po veri. On o toj svojoj veri piše, mi to ne čitamo, to nije neka vera XY, to nisu budisti, to je njegovo pravoslavlje. Ta pisma i ti zapisi, to je ono što me iznenađuje. Čekam još neke arhive iz Amerike, poslaće, nadam se, moj dever, znamo, detektovali smo gde su. To je posljednji moj dokaz da otkrijemo da je Nikola Tesla bio liturgijski čovjek. E pa neka onda uhvate se za glavu, ipak nije najvažnije putovanje kroz vreme, jeste ili nije. Najvažnije što je njegov najbolji prijatelj bio sveti Nikola, što kada mu Bošnjak, inženjer čuveni, u Ameriku šalje dve knjige koje Tesla napisao, Tesla odgovara telegramu. Hvala ti, Srbine. Hvala ti, Srbine. Ni inženjeru, ni magični čoveče, ni divni čoveče. Hvala ti, Srbine.
tako jednostavno, tako lako. A opet sa druge strane, jasno ti je da ljudi uvek vole prizvuk neke misterije i naprosto da je to ono uvek što im je to zapara uši i zadrži pažnju, da su realizovani neki Teslini napori i recimo neki njegovi projekti i ono što mi često naslovljavamo kao tajna oružja, da li bi ona predstavljala danas garant sigurnosti? Nama da. Ne bih verovao u to da nisam videla Teslino pismo jednom našem generalu. Moli ga u poznoj starosti, kaže, pošaljite mi jednog fizičara, njemu ću da objasnim, vas da štiti, znate, Britanci su mi stavili praznu da upišem sumu. Ja sam rekao da ću vam, ali moram mojoj domovini prvo da dam. Ta domovina je tad bila kraljevina, ali on ovo piše šaljući pismo u Beograd. Ja gledam pismo i pomislim, ko ima? Da li neko ima? Zašto mi to ne znam? Veći deo arhive koji je donao Sava Kosanović, opet to kažem tiho, nije u muzeju Nikole Tesla, na drugom je mestu. Ko zna šta je tu? Nikad ništa digitalizovano nije. To je borba teška da se dođe barem telefonom da se fotografiše, da vidimo njegove planove. Tajna oružja su važna, ali ono što je istina, on je lečio rak za 7 dana. Najteže oblike raka. I sad mi treba da verujemo da on nikakav zapis nije ostavio, nikakvu sliku o tome kako. E pa ja ne verujem. Nešto mora da je ostavio. Mi to ne znamo. I ljudi kada umiru, deca kada umiru, mi ne znamo da je Tesla imao rešenje. Već je to od bilo kakvog oružja koje treba da odbrani. Ali ja gledam to bolno pismo, nažalost, umire. Nikada do njega nije stigao fizičar, on moli. Kaže, molim vas, pošaljite mi jednog fizičara da mu sve objasnim. FBI šalje mnogo. Poslali su mi da mu je bila knjiga na grudima kad je preminuo sa pesmom Smrt majke Jugovića. A kad smo stigli do izuma, onda su rekli, to ne možemo da damo. Znate, to je u interesu američke države. Smrt majke Jugovića nije, ali neki izumi jesu, mene jedino teši, što je to, verujem, nerazumljivo. I u ovom vremenu, i u Teslino vremenu bilo, valjda je on jedini čovek, to je tako hrišćanski, koji je cepao neke od svojih patenata, smatrajući da svet za njih nije spreman. Nikola Tesla piše, ja znam da postoji u kosmosu jedno jezgro. Ako me pitate ko ima fizičku osobinu, to je svetlost. Pitajte me koja mu je duhovna osobina. Dve su, samilost i lepota. Svetlost, samilost i lepota. Da, tako je on video nebeski poredak. Mi moramo njega da vidimo kako čvrsto stoji, kako je Srbin, kako je pravoslavac, pa naravno i genijalni um. Ali ovo su ipak neki preduslovi. Da, nadam se da ćemo ispuniti i da ćemo dorasti preduslovima. Nadam se također i da ćeš doći u posjed dokumenta koji se nalaze u određenim arhivama. Evo, čisto još za gledaoce da te pitam, da li je u planu neka nova knjiga ili sličan projekat? Jeste, ja sam upravo završila, moram da kažem, 2 knjige. Jedna je Pupinova zavetna knjiga. Verujte mi, ja sam toliko srećna, treba da izađe ovih dana. To je moja najbolja knjiga o Pupinu.
Sveti vladika Nikolaj, ceo njegov tekst o Pupinu je tu, mnogo je želeo. Bog mu je dao, piše Sveti vladika. Znate, Bog mu je sve dao. Pupinova knjiga od fizičke do duhovne realnosti koje stavlja na isto drvo saznanja dato čoveku, objašnjava i nebeski svod i komadić zvezde u srcu, cijelu stvaralačku koordinaciju. To je Pupinova zavetna knjiga, izlazi uskoro i moje i Banetova zavetna knjiga Ne ljuti to. Smo rekli da polažemo mač, ne polažem još, ide Hrvatima s ljubavlju. Zato što preteraše ga. Preteraše ga kad su rekli da je Miroslavljevo evanđelje najstariji srpski spomenik, ne srpski nego hrvatski, meni je pao mrak na oči. Hrvatski spomenik. Te vratismo istinom, zapisima, esejima, telegramima u kuću srpstva Živa Gundulića, Ivo Andrića, Nikolu Teslu i Ruđera Boškovića. I sada ću po prvi put reći nešto što čeka drugo izdanje knjige. Našli smo monahinju koja čuva dokumentaciju. Imam puno informacija, ali dokument Srpske crkve. Otac Ruđera Boškovića, Nikola Bošković, znam i količinu zlata, dao je Turcima suvo zlato da kupi od njih ruku Svetoga Save. Ona ruka Svetog Save koja se čuva u Mileševi plaćena je zlatom oca Ruđera Boškovića. I opet ću reći, Nemanje, sram nas bilo. Šta mi ne znam? Eto, sad će bar naučiti ljudi koji ovo gledaju i oni će znati. Hvala ti puno što si bila moja gošća danas, pa se nadam se, makar vidimo uskoro sa nekim lepim i novim vestima. Nauka na drumu Marka Kraljevića, neću ti reći hvala ti Nemanja, nego ću slušati Teslu. Hvala ti Srbine, uvek. Hvala i tebi još jedno. Poštovani gledaoci, hvala i vama na pažnji. Uživajte u sadržaju i prijatno.